Dobrodošli u četvrtu sezonu ranih kadrova serijala posvećenog studentskom filmu u Srbiji i Republici Srpskoj. I ove godine predstavit ćemo vam mlade studente režije sa Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu i Akademije umetnosti u Banja Luci. To su generacije upisane 2019. godine. U ovoj epizodi ranih kadrova predstavit ćemo vam mladog autora, koji predano traga za smislom življenja, iskušavajući svoje junake u neobičnim i nesvakidašnjim situacijama. Autora koji istražuje ljudske iskustva koje se nekada graniče sa nadrealnim i nadprirodnim, a nekada dovode u pitanje opšte prihvaćene kodekse patrijarhalne sredine. Gost ranih kadrova je Milutin Milošević. Milutin Milošević rođen je 2001. godine u Novom Sadu, a odrastao je u Prokuplju. Upravo završava studije filmske i TV režije na FDU u Beogradu, u glasi profesora Srdana Golubovića. Kao reditelj, scenarista i producent, radio je na nekoliko kratkih igranih i dokumentarnih filmova, muzičkih spotova, reklama i jednoj TV emisiji. U saradnji sa UNICEF-om snimio je kratki film na temu majčinstva u uslovima izbjegličkog kampa. Njegovi kratki filmovi prikazivani su na nekoliko međunarodnih festivala. Trenutno je u preprodukciji svog diplomskog filma Smrt, more, plave boje. Pored bavljenja filmom, piše i poeziju. U studiju ranih kadrova ponovo smo u beogradskoj staroj ciglani i želimo dobrodošlicu prvom gostu četvrte sezone serijala Ranih kadrovi. On se zove Milutin Milošević. Milutine, dobrodošli u Rane kadrove. Bolje vas našli. Šta je to, Milutine, presudno uticalo na vas da upišete filmsku režiju? Mislim, ja sam upisao posle treće godine gimnazije, ali ja pre upisivanja fakulteta nisam sebe kao video kao nekoga ko ne znam koliko voli filmove i tako dalje. Ali sam bio član te dramske sekcije gde smo... U svojoj školi srednje? Da, u svojoj srednjoj školi. Gde smo radili te predstave i zainteresovala me ta režija u stvari, a onda nekako u toj celoj trećoj godini užasno mi je bila dosadna fizika i matematika i hteo sam da upišem nešto. Ali ste da pobegnete zapravo iz četvrtog srednje i da upišete nešto? E, upravo to. I onda nekako, pošto sam znao za postojanje FDU-a, onda sam nekako kao gledao šta sve tu postoji, nekako mi je sve bilo poznato, osim filmske režije, a onda je to bilo da li pozorišna ili filmska, pošto mi je svidlo to režiranje koje sam vidio u pozorištu. Ali iz nekog razloga, da li iz toga što mi je film delovao nekako možda magičnije ili mi je film delovao kao nešto dugotrajnije ili mi je smetalo što je pozorište stvar trenutka. Nisam siguran zbog čega, tačno odlučio sam se za film. Mada u tom trenutku nisam baš uopšte ništa znao o filmu. Dakle, nisu postojali neki određeni filmovi ili neki autori koji su vam pomogli u tom izboru? Mislim, nije da nisu. Ja sam kroz odrastanje imao tu neku sklonost kad sam bio klinac da se igram sa onim prvim Movie Maker programima, pa ja sam kao nešto sa sestrama da snimam. Mislim, jednom smo snimili kao neki remake Otpisanih kao klinci. To je nešto bilo tako, ali neke presudne stvari koje su uticale na mene možda u tom nekom najranijem periodu sigurno je serija Saloš u malom ritu. I u tom nekom trenutku u srednjoj školi sam nekako otkrio, ne znam, reditelje poput Martina Scorsese ili Wes Andersona, koji su mi se neko... E da, i bio je tu ovaj Ludi Piero Godaro, koga sam pogledao i onda u stvari mislim da je to bio presudni neki film koji mi je bio kao, aha, možda bih mogao ovim da se bavim. Isto tako kažete da su vaše detinjstvo obeležile razne selidbe iz jednog grada u drugi. To ste čak nazvali jednim divnim izrazom nomadska papazijanije. Zašto ste se toliko selili i koliko je to uticalo možda i na neki izbor tema za filmove koji ste radili? Kao ja sam se selio pre svega zato što je otac vojno lice, pa su to bile te prekomande, a onda je bilo to iz nekih verovatno finansijskih razloga, pa sad iz jedne kuće u drugu, iz jednog kraja u drugi kraj, a onda pošto nekako najbliža rodbina mi je baš raštrkana po Srbiji, enormno mnogo vremena sam provodio svugde i na planini Tari, i u Banatskom Karlovcu, u Vojvodini. A nekako na moje filme, mislim da je neko od profesora baš na drugoj godini primetio kako ja koji god scenariju donesem, uvek neko odlazi negde. I uvek se scenariju završava tako što neko negde ode, retko kad ima tih dolazaka, ali uvek nekako... Pa u stvari i jeste, tako
je i u životu. Generalno sve promene su nekako tim nekim odlaženjem i menjanjem neke sredine, nekako sve promene su stvari bile inicirane time u mom životu. Dakle, zapravo taj motiv vaših selidbi se samo preneo na vaše junake. Da. I njihove odlaske kao takve. Pa dobro, kako biste nam ukratko onda predstavili još jedan odlazak, odnosno vaš film Pusti glas? Ja, pa Pusti glas je film o borbi protiv iluzije i o borbi za slobodu. Sa jedne strane, ono što je meni bilo zanimljivo, što sam je hteo da obradim, to je ta borba za slobodu u malom. I zato je ta devojka koja se bori protiv tog nekog uvreženog verovanja u kući u kojoj živi, da je njen muž, a sin njene svekrve i svekra i dalje živ, a on je nestao. I u stvari ceo taj film je u stvari njena borba protiv te neke iluzije i borba za neko oslobađanje od te iluzije. Za neku svoju slobodu od takve situacije. Pa da. Jer mislim, možda nisam razmišljao o tome dok sam pisao scenario, ali sa druge strane mislim da je to nešto što je sasvim prirodno u našem društvu, da nekako, mislim, kod nas u našem mentalitetu, da pribegavamo iluzijama kao nekom begu od stvarnosti. Mislim da je to pre svega deo mentaliteta, da krenemo od nekih usmenih narodnih predanja, kao jako daleko, a onda i sad nekako prolaženje kroz sve tranzice i to. A onda i sam taj naslov Pusti glas ima neku metaforičku zapravo više značenje. Pa da, da. Mislim, postoji ta scena u filmu gde ona peva u kupatilu. To je jedin u stvari trenutak gde ona sama, kad se ona tušira, a onda čak i tad kao krene nešto ona da pevuši ili nešto tako, ili neku muziku sluša ili makar malo oslobodi, onda dođe svekrva opet lupa na vrata i kao ni to ne može, kao ona ni taj jedini trenutak kad je sama, ona ne može da se ispolji na bilo koji način. Film Pusti glas predstavit će nam Sanja Milić, novinarka, književna i filmska kritičarka. Sanja je zamjenica glavnog i odgovornog urednika kulturno-umetničkog programa i autorka emisije Iz kulture do detalja. On je službeno u bekstvu. Ako nije otišao preko, onda leži u nekom jarku, kaže policijski inspektor majci i ženi odsutnog junaka filma Pusti glas, scenariste i reditelja Milutina Miloševića. Odsustvo je važan element ovog kratkog igranog filma. Odsutan je junak. U filmu gotovo da nema muzike, osim u dva dramaturški ključna trenutka. Neki od junaka ne govore uopšte, a neki likovi progovaraju tek u finalu filma. Sve prisutan je jedino svekrvin glas. Reč je o ženi koja psihički maltretira svoju mladu snahu i time ovaj film lagano asocira na dramu Svinjski otac Ace Popovića. Međutim, reč je o psihološki složenijoj strukturi. Naime, Pusti glas je film stanja glavne junakinje, mlade žene koja je sa malim detetom kod svekra i svekrve čeka povratak muža koji se nikada neće desiti. Ova mlada žena, slično herojima antičkih tragedija, ispašta bez sopstvene krivice. Izdali su je svi, ne samo muž, svekar i svekrva, već i iz nužde odobrani ljubavnik ne bi li joj pomogao da iz male varoši pređe u veliki grad. Izdali su je i njeni roditelji. Socijalna slika varošice na jugu Srbije data je kao neka vrsta dobre scenografije. Predstavlja važan znak, ali ni u jednom trenutku ne preuzima primat. Najveći kvaliteti filma Pusti glas Milutina Miloševića su u odličnoj, diskretnoj glumi, u kameri koja na pravi način preuzima ulogu objektivnog pripovedača, u jednostavnom izvođenju, u prigušenom realističkom svetlu enterijera. Ovaj film bi mogao biti zametak celovečernjeg igranog filma, ozbiljne drame u maniru nekadašnjeg sovjetskog filma ili savremene rumunske kinematografije.
ovaj jednostavno i čisto izvedeni film ne može gledaoca da ostavi ravnodušnim, a bolna je činjenica da motiv zle svekrve poznat još iz naše narodne književnosti tako zvoni i danas u 21. veku kao da se radnja dešava, na primer, u 19. Sve čestitke Milutinu Miloševiću. Evo nas ponovo u studiju ranih kadrova i želimo dobrodošlicu gošći Milutina Miloševića, njegovoj producentkinji Jeleni Čajivanović. Jelena, dobrodošli u rane kadrove. Bolje vas našli, hvala vam što ste nas ugostili. Hvala vama na dolasku. I moje prvo pitanje za vas, Jelena, je da li ste ovu priču zaista snimali na autentičnim lokacijama u kojima se ona i dešava, odnosno na jugu Srbije, ili je dobar deo toga urađen u Beogradu? Ceo film je sniman na jugu Srbije, odnosno u Prokuplju, odakle Milutin dolazi. Tako da, zapravo, je bilo produkcijno vrlo jednostavno što se toga tiče. Koje ste još imali neke veće produkcijne zahteve, onda treba smestiti ekipu, treba sve tako to je, naravno, uraditi. Tako je, naravno. Ali mi smo imali jako dobru saradnju sa opštinom Prokuplje i oni su nam vrlo izašli u susret. Tako da smo zapravo tom saradnjom uspeli da obezbedimo sve što nam je bilo logistički potrebno da snimam u Prokuplju. Dobro. Koliko je Milutin inače zahtevan kao autor? Šta je on od vas tražio sve u fazi priprema za produkciju, samog snimanja, pa i kasnije? Šta je bilo u stvari najteže? Da li je ono priprema, snimanje ili post? Pa, priprema. Priprema nam je uvek najteža zato što se trudimo da je najozbiljniji pristupimo i stvarno se posvetimo tome u početku. A ja zajedno sa Milutinom zapravo učestvujem od same ideje scenarija i moram da priznam da smo imali poprilične muke sa tim scenarijom da ga napravimo da zapravo bude takav kako je na kraju i... Koje su bile te najveće muke? Šta je najveća dilema bila u vašem tom? Mislim, pre svega, ja mislim da je najveći problem sa tim scenarijom, mislim, kroz ruke scenarija šta je bilo. U stvari, kako na nekim, ja ne znam da li smo uspeli na kraju, ali na neki možda suptilniji način preneti celu tu dramu oko čoveka koji u stvari ne postoji. Da nije baš neko guranje pod nos i tako dalje, pa nekako sam se možda odlučio. Mislim, onog trenutka kad je u stvari scenarij profunkcionisao, je bio trenutak kad smo odlučili da film počnemo iz policijske stanice. Jer nekako sve, bilo koji drugi način početka tog scenarija, osim tog nekog in media stres, je nekako bio čudan, nekako je bio, ne znam, ne toliko, ne znam... Nelogičan. Pa, ili nelogičan, ili postoji problem sa suptilnošću, možda nekom kasnije. A sad ovako, odmah sve što imamo, damo odmah na početku i onda vidimo posle sa čim se borimo, a ne posle ono nekako veštački da to ubacujemo i pokušavamo da objasnimo celu situaciju. Evo ste vi privuklo u takvoj heroini koja je u stvari glavni nosilac priče vaše. Pa da, konkretno ta heroina je proizašla iz... Mislim, neka inspiracija za to je svakako bilo neko moje okruženje, o čemu sad ne bih baš pričao. Ali ja nasam ono što mislim da je bitno za tu heroinu. Prvo, generalno kroz filmove, do sad, možda sem ovog sada diplomskog filma koji radim, nekako su uvek glavni likovi bili ženski likovi, nekako sam ka tome prirodno težio, jer nekako sam prepoznao, ne znam, verovatno intuitivno, verovatno dok si još student, pa kao radiš, intuitivno sam prepoznavao da je neka ta borba na nekom, ajde da kažemo, sitnom planu unutar kući, unutar porodice, uvek najviše pada na ženu. Retko kad pada na tom nekom, da kažemo, manjem planu na muškarca. I nekako je to nešto me uvek privlačilo. A zašto mala sredina? Ima sad više različitih razloga. Ja nekako uvek kroz filmove težim da snimam na lokacijama koje su mi poznate. Ja sam u Beogradu možda sve godine snimio samo jedan film. Sve druge filmove sam snimio van Beograda ili u Banatskom Karlovcu ili na planini Tari kod babi, kod dede ili u Prokuplju. Mala sredina čak iz tog nekog razloga dramaturškog, jer kad je neko u Beogradu, ja nisam iz Beograda, s jedne strane, ja ne vidim da neko ko je iz Beograda ima gde da ode. Nema gde da ode. Ne postoji neka veća, neka emancipovanija, neka šira sredina, osim da ode u inostranstvo. Što opet, ako pričamo o nekoj nižoj srednjoj klasi koja je u mom filmu u pitanju, i ako pričamo o ženi koja je samohrana majka, to je nekako uvek teže. Glavni junak mog filma odlazi u Niš, koji je relativno blizu, a opet je dovoljno veliki grad,
koji pre svega pruža mogućnost nalazka posla, onda sve ovo nešto ostalo što može da ponudi neku vrstu emancipacije. Inače, ovo je možda najrealističniji Milutinov film. On je uglavnom voleo da barata sa nekim nadrealnim momentima, motivima, likovima. Da li se onda ta zahtevnost njegova povećava u odnosu na vaš deo posla? Pa, svakako. Povećava se zahtevnost. Čak u nekim situacijama sam ja radila zapravo na tim specijalnim efektima. Odnosno, pravila sam nekakve rane od anđela, od krila i tako dalje. Tako da svakako se povećava, ali svaki problem je neki novi izazov i to svakako nam daje priliku za neka nova inovativna rešenja i za nekakve nove priče. Sami ste pravili te rane, budžetski ste tako olakšali ukupnu produkcijonu cenu. U suštini, tako je, da. Da, ali ja mislim da je to odlično. Mislim, posle filma svi drugi moji kolege su mi pitali gde si našao artista za VFX da ti radi na filmu za besplatno. Pa nije. Jelena je to. To je bila producentkinja filma. Da, da. Smrt more plave boje je vaš novi film. Da li biste nas ukratko uveli u priču tog filma? Smrt more plave boje je film o momku, Milošu, koji ima 17 godina. Radi kao dečji animator u jednom oronulom starom jugoslovenskom letovalištu na Jadranskom moru u Crnoj Gori. I jedne večeri on upoznaje Nikolinu, devojku koja ima 16 godina, kada oni po prvi put u životu oboje vide jednog starijeg gosta kampa kako umire pred njihovim očima. I u nastavku filma Miloš je u stvari rastrgnut između tih saznanja da je njegovom ocu, koji je daleko odatle, da mu se stanje pogoršava i da je teško bolestan, i te svoje nevine zaljubljenosti u Nikolinu. Te je u stvari film o strahu od smrti, pa onda i o strahu od života i o tom. Glavna neka moja zamisla u stvari da bude stilizovan film u tom nekom pravcu kontrasta života i smrti, to jest ljubavi nasuprot tom nekom prvom strahu od smrti koje se oseti u tim nekim godinama. Pošto smo već razumeli da poznajete mnoge krajeve i mnoge ambijente, što planinske, što ravničarske, što morske, zbog čega baš ta plaža, omiljena plaža vašeg detinjstva, kako ste naveli, Buljarice? Buljarice je neka vrsta nekog ritualnog letovanja za sve ljude iz Prokuplja. Ja sam odrastao u Prokuplju. U stvari, najveći deo svog detinjstva sam proveo u Prokuplju. Možete to ritualno malo da nam približite? Što ritualno. Znači ritualno proveo? Pa, u Buljaricama postoji to prokupačko letovalište Ferijalnog saveza opštine Prokuplje, zove se Toplica, da. I u stvari, nekako na neki čudan način, nekako svi Prokupčani svoje prvo letovanje u stvari dožive tamo, u nekom najranijem detinjstvu, a onda kasnije, kako uglavnom neka ekonomska situacija nikad nije nešto baš sjajna na jugu, nekako je to letovalište uvek nekako logičan izbor. I onda tamo sam prvi put letovao s roditeljem i naučio sam i da plivam, pa sam onda, ne znam, letovao sam prvi put kad sam dobio neku nagradu kao u osnovnoj školi za neki rad, pa sam onda sa devojkom letao prvi put tamo, pa sam tamo dobio prvi posao, to dečijeg animatora. Dakle, to je maltene vaše neko talično mesto, što bi se rekao u svakom smislu, koje se prelama kroz maltene sve bitne faze vašeg života i odrastanja. Ja sam probao prebrojim, ja mislim da sam oko 8 puta u životu tamo letao. A od toga sam 2 puta tamo radio. To je skoro pola života. Da. A Buljarice samo po sebi je predivno mesto. U pitanju je jedna od najširih plaža na Jadranskom primorju. Ja mislim da ima oko 4 kilometara da je dugačka. A u tih 4 kilometara postoji taj kamp i postoji neki sličan jagodinski kamp. I par kuća i jedan beach bar i to je to. Ništa drugo ne postoji u Buljaricama. Mislim da je i Sidens bio neko vreme organizam. Pored tog opisa prostora u kome ćete snimati film, ovde se ponovo se vraćate elementu fantastike u svojim filmovima, odnosno ljudima plave boje kože. Šta vas je navelo da ponovo krenete u tom pravcu? Pa mene od uvek nekako privlačio taj poetski realizam, generalno u filmovima koje volim. Ne znam, meni je moj omiljeni režisar mi je Paolo Sorrentino, koji uvek teži tim nekim strašnim poetskim kontrastima u odnosu na, mislim, ne strašnim, u smislu strašnim. Kao Salaša u malom ritu do Paolo Sorrentino, dakle, da, to je taj prolaz. Kod Salaša u malom ritu postoji nešto drugo, postoji ta neka neverovatna sloboda u rediteljskom
izrazu koji je za mene neverovatan bio u nekoj seriji koja je snimana 70-ih. I sad malo skačem na drugu temu, ali mislim, samo u prvoj epizodi ja vidim tragove i nekog novog talasa francuskog i nekog špageti westerna u partizanskoj seriji dečijoj, što meni je bilo neverovatno inspirativno. A sad kod Sorrentina? A kod Sorrentina je to uvek prvo ta sloboda koju on uzima sebi, koja je uvek kao nekako delo jako slobodno i kao sve nekako leti i sve to kao neka pesma koja je kao neke malo slobodnije dramaturgije, ali opet je to sve jako čvrsto u kontrastu prvo sa tom nekom neverovatnom preciznošću koju on ima. Meni je prvo to neverovatno. Druga stvar, verovatno zato što nekako pre filma moj prvi neki dodir sa umetnošću je bio pisanje pesama i bavljanje poezijom kroz srednju školu, manje ili više uspešno, ali nekako na tom nekom tragu mi je nekako uvek bilo prirodno da neka osjećanja ili neke stvari koje mi je teže da objasnim, u stvari publici probam da prenesem kroz taj neki poetski element. Ali za poetski element, naravno, neophodna je i produkciona podrška. Već čestitamo na pitchingu u Bajinoj Bašti, na kome ste dobili nagradu. Neće biti dovoljno, ali u svakom slučaju imamo neki početak. A kako mislite, Jelena, da ćemo rešiti dalje te ljude plave boje kože? Kako ste zamislili da to izvedete? Pa mi smo zapravo zamislili da im ofarbamo kožu u plavu. Vrlo zanimljivo, da. Dosta logično, u stvari. U stvari, da. Mislim da to neće biti preterano zahvalno na samom snimanju, ali s obzirom na to da snimanje planiramo u maju, ne očekujemo velike vrućine, niti neke teške vremenske uslove. Nikad se ne zna. Naravno, nikad se ne zna, ali ne očekujemo, tako da mislim da će to biti sasvim izvodljivo. Naravno, malo zahtevnije, ali izborit ću. Koji još neke produkcijone mislite izazove da će imati ovaj film? Mislim da će, na primjer, izazov biti taj Blue Hour, koji igra vrlo važnu ulogu u tom filmu i da će zapravo postizanje tog Blue Aura biti poprilično teško i zato će naše snimanje trajati malo duže od običnog snimanja kratkog filma. Koliko to malo duže? Koliko mislite dana snimanja da vam treba? To će biti film od nekih 20-25 minuta? Pa da, mislim, snimanje kratkog filma za naše usluze koje smo do sad navikli. Pa mislim, ja mislim da bi se sigurno mogao snimiti u 5 dana, da ja sad nemam taj light motiv tih Blue Aura, mislim, koji su mi u stvari glavno oličenje te plave boje pored tih plavih ljudi koje vezujem za taj strah od smrti junaka. Koliko traje to u toku jednog dana, otprilike? Taj Blue Aura? E, da. Eto, to da pomenem u publici, da Blue Aura, Blue Aura je u stvari ime za taj trenutak pred svitanj i pred zalazak sunca. Koji je jako kratak. Koji je jako kratak, traje 15-20 minuta, u zavisnosti od doba godine. A ja imam, ja mislim, jedno 4 scene u tim Blue Aurima, koje treba stići snimiti u tih 20 minuta, koliko on u stvari traje svakog dana. Ono što sam još hteo da vas pitam je kako nameravate da pomirite taj prvi realistički deo priče sa nekim nadrealnim raspletom u tom dokumentarističkom ambijentu. Dakle, sve se negde zguralo jedno za drugo. Pa to je ono, na primjer, što je meni zanimljivo kod Sorrentina, mogu tako, da on generalno sve te trenutke koji deluju nadrealno teži u stvari da ih kamerom, dosta pokretom kamere, da ih u stvari oživi. Jer on ima taj trenutak gde on kamerom imitira subjektivni plan nekoga ko ne postoji u toj prostoriji, ali neki subjektivni plan koji se odvaja od glavnog karaktera, pa onda kao da publici dodeljuje taj subjektivni plan. I on nekako na taj način, koji nije čak ni dokumentaran, pošto je kod njega često kamera veoma statična, ali često na tim nekim letećim parovima ili čemu već, ulazi u te neke krupne planove, bilo da li je to životinja ili koja onako bez ikakvog nekog u tom trenutku objašnjenja se tu pojavljuje, ili je to neki čovjek koji onako deluje dosta nekonvencionalno za taj prostor i za taj trenutak. On u stvari time postiže to. Tako da bih ja verovatno na neki sličan način, možda ne tako stabilnim pokretima kamere, ali definitivno bih pokretima probao da donesem tu uverljivost i tu subjektivnost, da nekako dodelim
publici, a pritom na tom kraju bih hteo skroz da razbijem tu iluziju tih plavih ljudi u smislu da na kraju u neku ruku bude jasno da to čak nije ni neko priviđenje, nego da je to neka vrsta neke, mislim, neke sekte ili kulta koja luta tako po moru i... Kao I tako, gde se zanesi. Dakle, neka vrsta nekog hipi pokreta. Ja samo mogu da vam poželim sreće na tom putu da snimite film Jelena i Milutine. Hvala vam što ste bili gosti u prvoj epizodi 4. sezone Radnih kadrova. Hvala vama, Marko. U prvoj epizodi 4. sezone Ranih kadrova predstavili smo vam mladog autora, koji iz svog lutalačkog iskustva i nekih čvornih tačaka u vlastitom sazrevanju nastoji da kreira film o odrastanju. Film sa elementima melodrame, ali i elementima bajke. Predstavili smo vam autora koji iz ambijenta poetskog realizma nastoji da se vine do nadrealnog i snolikog vremeprostora. Doviđenja do sledeće epizode Ranih kadrova, u kojoj nastavljamo sa otkrivanjem novih stranica studentskog filma u Srbiji i Republici Srpskoj.